ko god je prošao proletos putem Sremska Mitrovica Ruma, nije mogao a da ne primeti gužu pored jagodnjaka dva drugara, Aleksandra i Marka. Ljubitelji slatke, krupne i sočne jagode formirali su redove i neretko se vraćali po još koje kilo tog dana. Tom prilikom našoj ekipi domaćini su dali obećanje. I evo, vratismo se u decembru, na pragu zime, da vidimo šta se desilo sa tim. Obećali smo u toku berbe, to je bilo u maju, Marko i ja da ćemo probati nešto novo, neki novi projekat. Jagode u zatvorenom, jagode u zimu kad im vreme nije i evo, upravo smo to uradili. Mada ovo je više jedan pilot projekat, možemo reći, bez obzira što po meni i ovako lepo izgleda, ima jagoda, još uvek ovo radimo nekako da se učimo, probavamo, vidimo, našli smo šta nam ekstra odgovara, našli smo propuste, tako da manje više se učimo, ali drago nam je što, pored svega toga, lepo izgleda, imamo jagoda i nadamo se da ćemo imati još više. Odmah nakon prolećne berbe, vredni Sremci zasukali su rukave ponovo i upustili se u novu avanturu, ovog puta proizvodnju pod folijom. Jagoda je Kleri isto jedna od ovih sorti koje su i na otvorenom. Plastenik je negde otprilike 180-200 kvadrata i negde je sadnja bila 18-20. septembra. Mada smo mi hteli ranije, to nam je bio propust, nije zbog nas, kasnila nam je oprema, tako da negde 20 dana je rok pomeren u odnosu na što smo mi hteli. To nam je možda jedan od problemčića, ali imamo jagodu stvarno kad je nema niko. Je nigde i sad malo i manje više imamo, nije velika količina, opipavamo tržište, navike ljudi, stvari da promijenimo naviku, veći nam je problem ne to cena i plasma, nego navika da ljudi kupe nešto što nije sezonsko voće. Da bi jagoda stigla, kako kažu šaljivi Sremci, u nevreme, plastenik se stalno greje. Grejemo se na pelet i grejemo se pomoću ovih cevi, znači topla voda, izmenjivači, topla voda, podno grejanje. Trudimo se da imamo neke noćne temperature oko 17, a dnevne zavisi od vremena, gledamo da ne prelazimo 21-22, to nam je idealno. Imali mi običaj ili ne, da jedemo jagode onda kada zima stegne, ruka sama kreće ka crvenim plodovima. A kakvi su oni u decembru, otkriva nam Marko. Jagoda u decembru i ima i ukus i miris, ali opet nije ono što smo mi navikli. Mislim, činjenica je da verovatno fali nekih sunčanih dana, malo više tog dnevnog svetla, pa pokušavamo sad da istražimo jednu mogućnost sa nekim fluocevima koje bi bili manji potrošači, ali bi davali taj spektar svetlosti koja odgovara sunčevoj svetlosti. Kao što vidimo, redova sada nema. Put je prohodan, ali opet sve što se ubere odmah plane, jer se prodavci prosto utrkuju ko će na svoji tezgi da ima svežu, kasno jesenju jagodu. Naša jagoda završava maltene svuda u Sremskoj Mitrovici, okolini ko god je tražio. Nađe nas na Facebooku, pa pita, pa kako da kažem, imamo tu neke prijatelje koji su s nama radili kad je jagoda bila u maju, drže piljarnice, one prodavnice voća, pijaca. Znači, gde god se neko javio, mi smo se odazvali. Naš je plan da imamo sad ovaj rod novembar, decembar i da imamo posle tamo negde u martu i aprilu. Baš znači kad jagoda ne može da se pronađe jagoda ova koja se uzgaja na otvorenom. Mi bismo voljeli da imamo, eto sad za ovu prvu ruku, oko 500 kila jagode. To su neka očekivanja, ne velika. Da se naučimo pa ćemo posle vidjeti. Vredni sremski jagodari ne boje se novih izazova. U zavisnosti od uspeha ove jesenje i nove prolećne sezone, pravit će planove za podizanje novih plastenika i osvajanje tržišnog prostora. A do tada mi ih ostavljamo da rade ono što najbolje znaju, stvaraju veselu atmosferu u proizvodnji. A za sve željne mirisa i ukusa proleća u decembru, vrata ovih jagodara su otvorena. Pa samo izvolite. Show.
desperate to be.